Mi ćemo dan škole i jubilej od 140 godina od osnivanja obeležiti sutra svečano. Od 12. u školi imamo svečanu akademiju. Imamo zvanice iz ministarstva i školske uprave iz grada, iz dolaze privrednici sa kojima tesno sarađujemo. Naši đaci sviraju i pevaju. Imamo i hor. U horu učestvuju naše profesorke. Lepo smo se spremili, prikazali smo to što naši đaci umiju za svaki smer, napravili smo video klipove.